ovo što ja radim ne može svima da se svidi. Prosto ja sam svestan toga, ja to znam i ja to želim. I onda znam da sam ja i da smo mi na dobrom putu, jer imamo jednu organsku, iskrenu priču koja i ne treba svima da se svidi. Jedno u pitanju politike koja se vodi ovde kod nas na Balkanu, ljudi, mene to ne zanima. Druže, ja nemam novac kod sebe, sve mi je na kartici i zatvorio sam u vrat. Šta imaš ti meni da kucaš na kombi ili bilo kome od vas? Ne znam ni da li je zabranjeno, ne zanima me, brate, nek me kazne, hoću da imam suzavac, hoću da imam malu bejsbolku. Bila je čudna neka rotacija u svim nekim bojama, zelena, žuta, plava, crvena. Nije klasična ova rotacija policijskog automobila, da. Serving Coke 45 at the bleachers. About to follow for a follow, I'm the leader. Hit the bitch, then I pass, I don't need her. But don't call Peter. Like the Griffins with the lowest with the Peter. At the pops, he be smoking gasoline. Kada ugasim ovo zbog autorskih prava, Bob Marley. Kiki, hoćeš ovde na tvoje mesto, dođi. Ajde. Ajde, skoči. Klizavo ti, skoči. Ajde, brzo. Ajde. Ajde. Evo, mislim da je sada pravi moment da presečemo ovo putovanje. Onaj poslednji video koji ste vi pogledali, koji je bio vrlo emotivan. Tu smo u prirodi, lokaciju nema potrebe da otkrivamo, tu smo. Ovi koji su iz mog grada znaju gde je ovo mesto, a vi koji niste verovatno ne znate, ali nije ni bitno. Sad će lepo da ovde zauzmemo poziciju u ovoj prirodi. Kiša je stala, predivan je dan, Kiki je unutra, na sigurnom. Kiki, tu si. On inače ne voli kišu i tu je jedina razlika između nas dvoje. Ja kišu obožavam, on kišu ne voli, ali mi smo pravi primer kako jedan pas i vlasnik liče jedan na drugog. Ćao! Nadao sam se da neće niko da me prekine, ali teško. Mislim da će da me neko prekine da mu spremim kafu. Aj sad ću imam. Obožavam kišu, brate. Pa ja, gledaj, meni odgovara ovo, kad sam bio u Engleskoj, dva, tri puta, znaš, kod braće tamo, cool, brate. Kiša je top, brate, a Engleska mi je sledeća u planu, da je obiđem. Ne znam kako, brate, teško ćeš da dobiješ papire. Teško, ali pokušat ćemo, šta? Teško. Znam da za vizu ide teško, ali šta ima veze, pokušam, ništa ne mogu da izgubim. Ništa. Pa da, treba rizikovati. That's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go run it back. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Treba. Ideš u jedan džir, a? Odo brzinski, bi spao ili... Ako. Posod Mari. Ako, vidimo se posle u povratku. Tu sam, kampujem ovde. Ajde, vidimo. Ajde. Sad ovako, znači... mnogo je lepo, majke mi. Prelepo. Evo, mali mi je nered tu u kombiju, ali dobro. Ne stižem to sve da sredim, bitno da je sve čisto, okej. Kao što vidite, nema nikakve pripreme, nema nikakvog scenarija, vrlo sam fokusiran, koncentrisan na to šta hoću da vam kažem, o čemu hoću da vam pričam, a prosto i ne želim da se pripremam jer jednostavno znate, ovo je jedna transparentna, iskrena, otvorena priča, ceo ovaj tok svih ovih videa do sada i u buduće. Prosto je to jedan način mog života koji ja samo dokumentujem, prenosim vama u jednom kratkom segmentu, formi, a i nadam se da vam se sve to sviđa. Da vam se to sviđa i vidim da pratite, da komentarišete, što mi je jako bitno. Ono što, eto, na samom početku, pre ove glavne teme, a tiče se bezbednosti i sigurnosti života u kombiju na putovanjima, ono što želim da istaknem sad na početku je to što
povremeno koristim neprimeren rečnik i neprimerene, nepristojne izraze. Meni je bitno da ja ne vređam nikog, prosto ja ne želim nikog da vređam i smatram da nikog nisam uvredio, a znam opet da gledaju mlađi sve ove videe do sada i u buduće naravno, i drago mi je zbog toga, i roditelji sa njima. Prosto želim da mi oprostite ako prosto čujete neke neprimerene izraze. Kiki, šta hoćeš? Ajde, skoči unutra. No to sam ja sam sam, ja kada sam u okruženju sa nekim, ja se ponašam isto, s tim što verovatno ja ne pričam toliko, ne koristim toliko te neprimerene reči. Meni je bitno da ja nikog ne vređam u tome što radim i način na koji se izražavam je jednostavno moj. Od toga ne odstupam, tako će u buduće biti. No, oprostite mi zbog toga, ja sam sam sa Kiki, naravno vi to gledate, ali prosto ne želim da se ustručavam oko bilo kojih stvari, jednostavno iskreno, sve otvoreno, transparentno pričamo, funkcionišemo i tako dalje. Drugi segment bih hteo da se osvrnem na neke komentare, nebitno čiji su i na kojih je uputio. Bitno je da kažem da ako nekada ne odgovorim na neki komentar, postoje dva razloga: da ga nisam primetio ili da jednostavno mi nema smisla odgovoriti na takav komentar. Eto, to su dva razloga za koje recimo ja ne odgovaram na neki komentar, na nečiji komentar u stvari. Drugo, i čak i ako se desi da mene neko u komentaru uvredi, pa i najstrašnije, ja ću to prihvatiti i gledati na to kao dobro, no ja vidim i u tome dobro i u uvredama, jer onda znam da sam na dobrom putu. Prosto ja niti želim i svestan sam da ovo što ja radim ne može svima da se svidi. Prosto ja sam svestan toga, ja to znam i ja to želim. I onda znam da sam ja i da smo mi na dobrom putu, jer imamo jednu organsku, iskrenu priču koja i ne treba svima da se svidi. Na što bi to ličilo, da je sve savršeno, a znamo da to ne postoji savršeno i idealno, to bi prosto odstupilo od cele poente i suštine stvari koju ja radim. Ušlo bi u neku komercijalu, ja to ne želim, prosto meni i isto što se tiče količine, neću da kažem broja pratilaca, količine ljudi određene koja mene prati, meni je mnogo bitnije da ljudi koji gledaju ove videe, posebno mlađi, da razumeju suštinu i poentu mog načina života, i ja ću jednostavno biti srećan i zadovoljan ako nekome ukažem na neke stvari. Ne želim da savetujem nikog, ali ako nekom načinom svog života ili nekom preporukom ukažem na neke stvari da on u svom životu primeni, ako je u nekoj dilemi, prekretnici života i tako dalje. Meni će to biti jednostavno drago i značajno da jednom od vas pomognem na ovim čime se ja bavim i šta radim. To je što se tiče tih stvari i tako sličnih komentara koji sadrže dozu uvrede. Od mene to nećete doživeti, koliko god ja bio vređan, i najstrašnije, ja i na to gledam kao dobro. Nije realno da se ova moja priča i ovaj moj život svidi svakom, i ne treba. Tu će se iskristalisati ljudi, sviđat će im se ovo što ja radim, poštovat će to i pratit će me i gledat će moje videe. Ja prosto stvarno i ne razmišljam o tome. No, ja sam fokusiran na ono što radim, skoncentrisan na to, i bitno mi je da imam svoj neki tok i da ne odstupam puno od toga i niti želim. Nema pretvaranja, kao što smo rekli, nema scenarija, sve je sirovo, nema montaže ima u editu, ali montaže u smislu efekata, muzike koja mi je jako bitna u videima i tako dalje. Isto je bio neki komentar po pitanju mojih troškova iz prethodnog puta, da sam ja vrlo jeftino prošao i da vodim računa o svakom potrošenom dinaru, centu, evru, kako god. Pa ljudi, ja sam prvo tako vaspitavan, naučen, usmeravan da jednostavno racionalno trošim, i meni novac nije primarna stvar. On jeste bitan, ali
Novac i zarada su mi prolazne stvari, bitno mi je da ja imam za normalan život i da ostvarim neke svoje ciljeve. Svako ima neke svoje ciljeve, potrebe u životu i od nas svako zarađuje manje ili više, postoje čak i mnogi ljudi koji i nemaju para i stvarno bi bilo besmisleno da ja odgovaram na tog tipa slične komentare po pitanju zarade, novca, koliko je kome potrebno i tako dalje. To ne bi bilo korektno prema ljudima koji nemaju puno para i koji se bore za egzistenciju. Znači svako troši onoliko koliko smatra da treba, koliko mu finansijska sredstva dozvoljavaju i tako dalje, s obzirom na njegove potrebe, ciljeve u životu, želje i tako dalje. I ima jedan isto komentar po pitanju što sam u jednom videu stavio Severna Makedonija. Ljudi, moja greška, ja stvarno da sam stavio samo Makedonija, verovatno bi se neko javio i rekao bi da to nije korektno, da treba staviti Severna. Ja nisam tu puno razmišljao, oprostite mi zbog toga. Ja u političku sferu ne želim da ulazim. Ok, u politiku života o tome može da pričamo uvek, ali po pitanju politike koja se vodi ovde kod nas na Balkanu, ljudi, mene to ne zanima. Stvarno, mene to ne dotiče, ne zanima. Ja imam svoj način života i može pričamo o bilo čemu. Kada je u pitanju politika, ja mislim stvarno, i kasnije kada budemo pričali o bezbednosti i sigurnosti života u kombiju i putovanja i funkcionisanja u njemu, mislim, ja se najbezbednije osjećam na prostorima bivše stare naše Jugoslavije, naše bivše Juge. Ja se najbezbednije i najsigurnije osjećam kad sam u tim zemljama, a to je, znamo svi, znači Hrvatska, Slovenija, Crna Gora, Bosna, Makedonija. Ja sam prosto rođen ja sam dete Jugoslavije, bivše Juge, i na mene 80. godina jako veliki utisak su ostavili putovanja u svim tim zemljama, da ne pominjem sad. Ja se sećam i kao mali da smo bili u Bosni i u Hrvatskoj, sa ekskurzijama sam bio isto u Hrvatskoj, u Gracu na moru, bili smo i porodično, Korčula, Kupari, Crna Gora da ne pominjem, Slovenija, moj tata pokojni je radio u Sloveniji, u Ptuju, kasnije je dobio premeštaj ovde i tako je upoznao moju mamu i tako sam ja i nastao. Makedonija isto, ja imam dosta prijatelja u Makedoniji. Prosto ne želim da pričam o politici i ja se ne osvrćem mnogo na te stvari. Ja volim sve ljude, sve narode, meni nije bitno ko je odakle, koje je rase, koje je boje kože, koje vere, ne zanimaju me te stvari. Poštujem sve, ali me te stvari ne zanimaju, mene zanimaju ljudi, o čemu mi imamo da pričamo kada se sastanamo, a svako od nas ima i dobrih i loših osobina i stvari u sebi. Samo kod nekog su te osobine i loše stvari izražene, kod nekog manje i tako dalje. Što se toga tiče. A sad idemo polako, oželjno sam odao popijem malo vode i onda pričamo o bezbednosti i sigurnosti života i putovanja u kombiju. Odok sad da popijem malo vode, bananu nemam, zaboravio sam da kupim, ali žedan sam nešto i onda pričamo dalje. Ajde, vidimo se. Evo, prelazimo u tranziciju iz jučerašnjeg dana u današnji. Za vas je to 2 sekunde, za mene je to ceo dan. Dan je isti kao i juče. Rominja kiša. Oblačno je. Temperatura je ista oko 18-19 stepeni. Idemo na isto mesto. Juče nisam stigao da vam završim taj video, da vam sve to ispričam šta sam zamislio, jer non stop su me prekidali. Kasnije je počela jača kiša, pao je i mrak, tako da idemo na isto mesto, nastavljamo dalje priču. Ajde. Malo smo otišli dalje tamo od one pozicije jučerašnje. Stali smo kod toga da jednostavno ja smatram i mislim da, odnosno osjećam se tako da se najbezbednije i najsigurnije osjećam u tim našim zemljama bivše Jugoslavije. Jer jednostavno to mislim zato što kada vam je potrebna neka vrsta bilo kakve pomoći,
Vi jednostavno tu nemate jezičku barijeru, možete normalno se obratite bilo kome, svi to pričamo istim jezikom, jako se savršeno dobro razumemo, tako da to vam daje dodatno neko olakšanje ako se nađete u nekom problemu ili pak ako hoćete neku informaciju da nekog nešto pitate, što u drugim zemljama nije slučaj. Jednostavno u svim tim drugim zemljama prvo i znanje mog engleskog jezika nije na takvom nivou da ja savršeno to mogu dobro da se sporazumem i tako dalje, to je neko osnovno znanje. Drugo pitanje je koliko ti drugi ljudi znaju jezik ako vam treba neka pomoć da im se obratite za bilo kakvu vrstu pomoći. To je što se tiče nekog osjećaja sigurnosti, manje bezbednosti. A što se tiče bezbednosti i sigurnosti, takođe isto smatram na osnovu mog iskustva da vi jednostavno i mišljenja, da vi jednostavno niste sigurni nigde. Prosto niste, niko vam ne garantuje neku sigurnost i bezbednost. I u tim uslovima kada vi recimo hoćete da noćite u, ne znam, kamperu, u svom automobilu, u kombiju, to su posebne vrste okolnosti, a kada pričamo i o tome da kada ste najnormalnije na ulici, u ulozi pešaka, pa vi niste sigurni, mogu da vam se dese razne nepredvidive stvari u raznim okolnostima. Tako da smatram da bezbednost i sigurnost života i boravka u kombiju, konkretno u mom slučaju, ja smatram za sebe da ja nisam nikada apsolutno siguran i bezbedan. Prosto postoje razna mesta na kojima sam ja spavao, to ću vam posle i navesti gde sam sve bio, ne samo od ovog momenta kada sam ja počeo da dokumentujem sve ove videe vama, već i poslednjih godina. Različita su mesta, recimo prošle godine sam bio na putovanju do Minhena, radio sam tamo neki festival Dani Balkana naš kombijem i ja sam išao sam preko Mađarske, noćio sam u Beču, recimo u Beču sam noćio na parkingu jednog hotela na kom je pristup prosto nije zabranjen, zabranjeno je na tom parkingu noćiti, ali imate jednostavno rampu gde se čekirate i na kraju kad hoćete da napustite taj hotel, odnosno njihov parking, morate da tražite tamo listić kojim ćete čekirati izlaznu rampu. Tako da to je bio jedan rizik da li ću ja uopšte da dobijem taj listić, jer na većini tih mesta kada su u pitanju privatne površine, vlasništvo hotela, parkinzi raznih ustanova, oni tu ne dozvoljavaju noćenje. Čak postoje i usmerenja i znakovi da jednostavno je zabranjeno noćenje posebno u kamperima, a i u bilo kakvoj vrsti vozila. Ne dozvoljava se noćenje i oni vam takođe i ne garantuju bezbednost i sigurnost i ne garantuju vam, iako vam se desi neka šteta ili ako vam, ne daj Bože, nešto ukradu iz auta, oni se tu ograđuju, imaju obaveštenja gde piše jednostavno da oni ne snose nikakvu odgovornost. Recimo u Beču sam noćio tu, hvala Bogu, nisam imao nikakvih problema. Kasnije sam krenuo ka Salzburgu, u Salzburgu sam noćio oni ja mislim imaju Spar trgovine pored Lidla, da li se Spar izgovara ili drugačije Spar, ne znam. Kada sam ja prodavačicu u Sparu pitao da li ja mogu da ostanem tu na parkingu uveče da prenoćim u kombiju, on je rekao sasvim je svejedno, kao radite šta hoćete. Tako da različito funkcionišu različita mesta i različite ustanove i vlasnici parkinga. Neko vam dozvoljava, neko ne, nekog ne zanima i tako dalje. Onda sam noćio Mont Si, jezero kod Salzburga, tu sam isto prenoćio na nekom parkingu, nikakvih problema nije bilo. Kasnije u Minhenu sam prenoćio tamo baš u blizini te škole Bili Graf gde se održavao taj festival. Pored je bio parking koji je jednostavno javna površina u sastavu parka preko puta i jednostavno ni tu nisam imao problema. Evo da predstavimo našeg Ivana. Ivane, dobrodošao direktno iz Srbije ovdje sa svojim proizvodima. Tebe slušaju sad dole u sali, pa evo da nam se kratko predstaviš. Dobar dan, poštovanje, meni je drago što sam ovdje vaš gost. Inače dolazim iz Kragujevca, iz Srbije naravno, i bavim se sa ovim kafom u pokretu, sa ovim kombijem iza, verovatno se vidi, ja ne znam sad.
i to je to, radim festivale i manifestacije po Srbiji, a ovo mi je prva van Srbije i drago mi što smo bili u kontaktu i što ste mi obezbedili ovdje učešće na ovom prelepnom događaju Dani Balkana. Dobrodošao Ivane i nadam se da niste došli uzalud. Evo, ja sam probala kafu, garantujem da je kafa dobra. Ja vam se sviđa. Perfekt. Hvala vam puno, dođite posle opet, dovedite još nekog da probaju moje proizvode ovdje. Evo, dakle... Kasnije sam išao na Innsbruck, također u Innsbrucku sam prenoćio na parkingu Spara, nikakvih problema. Uvek sam gledao da smanjim rizik, ja bih to više tako nazvao, jednostavno nemate nigde, niko vam ne garantuje sigurnost i bezbednost, odnosno pitanje je samo manjeg ili većeg rizika kada negde ostajete. Kasnije sam išao na Italiju, tamo sam prenoćio, stigao sam do Lago di Garde jezera, ali to je Riva del Garda mesto, tamo sam noćio, jednu noć sam noćio na parkingu Lidla i tamo je bilo super na tom parkingu jer Lidl, ja koliko znam ovdje nema čuvare, a tamo su bili čuvari i jednostavno vi ste tu bili sigurni, čak i pored mene bilo neko kamper vozilo i tamo na parkingu Lidla u Riva del Gardi isto nikakvih problema nije bilo. Sljedeću noć sam prenoćio na nekom privatnom parkingu, u smislu u nekom naselju ispred neke zgrade, isto nedaleko od plaže Riva del Garde, na neki kilometar. Onda sam išao recimo Vicenza i Verona, u Veroni nisam noćio, bio sam ceo dan, a recimo u Vicenzi sam isto u nekom naselju prenoćio na nekom parkingu koji je javna površina. To je što se tiče tog puta prošle godine. Kiki, dođi ovamo, molim te, eno ga tamo. Dođi kod mene, hoće u kombi. Čekaj, idem samo čas da ga ubacim u kombi pa nastavljamo dalje priču. Kasnije kada sam krenuo u povratku za Srbiju, išao sam kroz Hrvatsku, kroz Sloveniju i Hrvatsku. U Sloveniji recimo nisam noćio, u Hrvatskoj sam noćio na nekoj pumpi. Ininoj pumpi, da, isto nikakvih problema nema. Tamo na pumpama ja mislim da je najsigurnije, odnosno najmanji rizik je noćenje na pumpama, jer tamo je dozvoljeno noćenje i tamo ima dosta ljudi, frekventno je, ima svaka pumpa, većina pumpi su obezbeđene kamerama. Onda, pre 2 godine kad sam bio u Grčkoj, isto sam bio kombijem, spavao sam u njemu, na različitim mestama, na plažama, recimo na par plaža, Sitonije je u pitanju, mislim da je Vurvuru bio, tamo sam noćio bukvalno na nekim plažama, baš plaža, baš sam ono kombi uvezao, parkirao na plažu, na pesak te plaže i tu sam noćio, niko mi nije dirao. Iako znam da u Grčkoj, verovatno i u drugim zemljama, je zabranjeno noćenje, posebno sada u poslednje vreme, mislim da su doneli zakon da i u autu je, ja mislim, zabranjeno, kažnjivo, zakonom je kažnjivo noćenje u vozilima. Ne znam da li sam u pravu, stavite dole u komentarima, ali ja mislim da je zabranjeno. Sada na ovom putovanju koje vi trenutno gledate, koje je u toku u Grčkoj, imao sam 2 situacije sporne, da kažem sporne. Hoću da vam kažem, najmanji je problem za mene, najmanji je problem ako vi negde stanete na nekom predviđenom mestu na kom je zabranjeno stajanje, odnosno noćenje. To je najmanji problem ako dođe recimo služba, policija, obalska straža, ako je to, ne znam, pored neke obale, plaže, nije ni bitno, pored mora, ili njihove službe poput naših komunalnih službi. Najmanji je za mene problem ako oni dođu da vas legitimišu, provere ili opomenu ili čak i kazne. To je najmanji problem, ljudi. Po mom mišljenju to je najmanji problem, jer mislim vi tu u većini slučajeva nećete biti kažnjeni. Meni se to nikada nije do sada desilo, ali ispričat ću vam situaciju sada koja je bila baš na ovoj plaži poslednjoj gde sam ja snimio ovaj emotivni video, prva plaža naša nakon 3 dana. To je ispod Neiporija, Nea Mesengala.
Za mene je to najmanji problem ako oni dođu. Mislim, tu sve zavisi od ljudi koji rade u tim službama, da li će oni vas opomenuti ili kazniti. I zavisi naravno od vas kakav nastup i pristup imate sa njima, u komunikaciji sa njima. Ako oni vide da ste vi korektni, da jednostavno ste umorni i hoćete tu da prespavate, oni neće vas sigurno kazniti. Garantujem da vas neće kazniti i oni će vas možda opomenuti ili vas uputiti u neki autokamp ili u obližnji smeštaj. To dosta zavisi i od sreće, naravno. Faktor sreće je jako bitan generalno u životu. A sada na ovoj plaži, kada sam stigao tu, meni se stvarno mnogo svidela ta plaža, ja sam tu hteo da prenoćim, iako tu nikoga nije bilo, to je makadamski put, bio je taj jedan bar u blizini mene, na nekih 50 metara gde sam ja bio parkiran tog dana i neke obližnje tu vile, kuće, ali je malo mesto, nenaseljeno, mirno, tiho i meni se svidelo tu da prenoćim, da sutra dan budem ceo dan tu na plaži. Mesto gde sam, na koje sam došao u startu, ono je uveče bilo vrlo tamno i neosvetljeno i onda mi je to bio malo rizik da ostajem tu i onda sam se nekih 100 metara ispod pomerio dole gde je bila ulična rasveta. Od tog beach bara nekih 30 metara i jednostavno ja sam tu planirao da prespavam i bila je noć, 10 sati uveče i primetio sam rotaciju na svetlo. Sada, ja iz kombija nisam mogao da vidim, oni su polako prošli pored mene, sporo su prošli, bila je čudna neka rotacija u svim nekim bojama, zelena, žuta, plava, crvena, nije klasična ova rotacija policijskog automobila, da li je to bila obalska straža ili komunalna neka njihova služba, ne znam, nisam uspeo da vidim, nije bilo mogućnosti da vidim lepo, oni su polako prošli pored mene i dobro, mislim, ja sam tu se iskulirao, pomislio sam da je to, oni su prošli, nisu stali, nisu me ništa pitali, ali nakon 45 minuta ponovila se ista situacija gde su oni stali, opet su naišli i stali su iza mene, ja sam ih video ovako kroz zadnje staklo, pošto na zadnjem staklu mi je perforirana folija, rupičasta i kada sam ja unutra, oni koji su s polja ne mogu da me vide, posebno kada je u kombiju mrak. Ako je u kombiju osvetljenje, a napolju je noć, onda ja mogu da se vidim. Kod mene je bio mrak, bio sam samo na laptopu i nikad kada sam primetio da su stigli drugi put i stali na nekih 5-6 metara ispred mene, odnosno sa zadnje strane, ja sam ih gledao kroz zadnje staklo, oni su tu stajali minut i po. I ja sam samo, kada su oni naišli, sklopio laptop i bio je potpuni mrak. I oni nisu mogli da vide da li ima nekog unutra. I onda sam ja bio u panici, šta ću da radim, mislim šta da im kažem ako priđu kombiju i ako uopšte pokucaju na kombi da vide da li ima tu nekog. Međutim, oni su tu stajali minut i po i otišli su, polako su otišli, ja sam ih bočno posmatrao, oni su prošli i napustili su taj tu reon. Onda sam ja razmišljao sa sobom i doneo odluku da ne ostajem tu, da sebi ne pravim problem i seo sam u kombi i iz tog razloga nisam prenoćio u tom mesto u kom sam prenoćio vidjet ćete u narednom videu. To je jedna situacija. Prethodna situacija je bila da, recimo, kada sam stigao na Meteore, gledali ste te videe, ja sam odmah stigao gore na parking ispod jednog od manastira Meteora, pošto je mesto Meteora kompleks više manastira. Ja sam stigao, tu mi se svidelo, parkirao sam se tu, nije bilo nikog, bilo 4-5 popodne, oblačno je bilo vreme, spremala se i kišica i planirao sam, imao sam želju da prenoćim tu i ujutru da obiđem taj manastir. Tu nije bilo nikog, možda je bilo 2 automobila ispod mene i ja sa kombijem. Nakon nekih sat vremena boravka tu, ja sam se već pripremio tu da ostanem, razumeš, klopao sam nešto, pustio laptop, pustio nešto na netu, kišica je već polako počela pada, mrak je, kraj dana je već bio jer je bilo oblačno i onda posle nekog momenta meni neko kuca na prozoru. Znači ja sam bio u kombiju nekih pola sata, sat, nisam izlazio iz kombije, ljudi. Ja kada sam u kombiju, to se ne vidi da sam ja unutra. Jedino ako neko priđe pa zagviri da vidi da li ima nekog unutra.
Meni je bilo čudno kako mi neko kuca, kako neko uopšte zna da sam tu. Jer ja nisam napuštao kombi u tom momentu poslednjih sat vremena. Bio sam sve vreme unutra. I ja sam malo ovako, bio sam u teretnom delu, Kiki mi je bio u kabinskom prostoru na suvozačevom mestu. Ja sam malo škrinuo vrata, nekih 20 centimetra, i vidim lik tamne puti, nije Grk, pre bih rekao da je indijskog porekla, tamne puti, pita me na engleskom jeziku, mislim, izvinjavam mi se što slabo zna engleski jezik i govori mi da on ovo što me sad pita radi prvi put u životu. Prvo, ljudi, njegov engleski je savršeno dobar, 10 puta bolji nego moj. To mi je prvo bilo čudno. I sad u tom momentu kakav je nastup imao, ja sam mislio, on hoće, obraća mi se za pomoć, ja sam mislio da mu treba da mu treba telefon da pozove nekog. Međutim, ne. Ja sam ga pitao, odmah sam ga presekao i rekao sam mu, nemam kredita na telefonu. Da mi je on rekao, ne, meni je potrebno mi je 7-8 eura, nemam za taksi, ja ovo prvi put radim. I u tom momentu kada me on to pitao, ja sam mu rekao, na engleskom smo pričali, rekao sam mu, druže, ja nemam novac kod sebe, sve mi je na kartici, i zatvorio sam mu vrata. U tom momentu, tog sekunda, razgovor je trajao možda 13 sekundi, sam mu zatvorio vrata. I ništa, onda sam ja posmatrao njega gde se on kreće, kud ide, on je zaobišao je oko mog kombija sa zadnjeg stakla i naišao je na neke ljude čiji auto bio pored mog na parkingu. Oni su krenuli da napuste parking, da idu, verovatno se spuste kući. I on ih je pitao ih je isto pitanje. Ovaj čovjek je čak pomislio isto kao i ja, krenuo je ka autu da mu da telefon, da bi mu rekao, ne, nije mi potreban telefon, kao treba mi 7-8 eura, jer oni su bili odmah ispred kombi, ja sam to sve čuo razgovor. Oni ljudi su rekli, nemamo novac, ušli su u auto i otišli dalje. Spustili se dole u mesto Meteora, koje je možda hodom udaljeno 7 minuta, autom minut 2. Toliko o tome da je njemu potreban bio taksi da se spusti dole. Mislim, nije mu bio potreban taksi, nego je on tu koristi to mesto, je verovatno koristi da, jer je frekventno, ima dosta turista, da učari neki dinar. Mislim, to je jedini razlog, verovatno, ali ja sam tu upao u neku paranoicu i počeo je da me onako cepa adrenalin, jer nije mi sve jedno. Meni je najčudnije bilo kako je on znao da sam ja tu u kombiju. Znači, ja sam istipovan bio, ko zna koliko je on dugo tu, da ga ja naravno nisam primećivao kada sam stigao, on je vjerojatno vidio da sam ja ušao u kombi i ko zna, on je tu satima, provodi vreme, traži novac ili šta već, razumeš, pokušava na prevaru da izvuče novac od ljudi i turista tu koji obilaze manastir. I sada sam ja bio, sada već, znate, kad dođete u takvu situaciju, bar ja razmišljam o svemu, prosto u životu, a posebno u takvim situacijama morate budete spremni na sve. Bukvalno na sve. Pa čak i, ne daj Bože, u onom krajnjem slučaju na borbu života i smrti. Za život i smrt. Znači, ja sam tu njega posmatrao, znači on ovako tu mi je kod kombija, muva mi se, preko puta je drugi deo parkinga i to je sve tu na tih nekih 10-15 metara. Znači, on mi se muva tu, ja ga gledam, da li je on sa nekim, da li je sam, ja to ne znam. Ja imam onu malu bejsbolku u kombiju, uzeo sam bejsbolku, razumeš, i gledao sam da kad on malo zamakne, kada se udalji od kombija, da pređem u kabinu i da napustim to mesto, to mi je bio cilj, jer video sam da mi tu nije sigurno. To je bila jedina situacija do sada da je meni bila sumnjiva i malo onako kritična, rizična. I ništa, ja sam iskoristio moment, on je otišao negde gore, kiša je već počela da pada, nisam ja znao s kim je on, da li on sam ili dejstvuje sa još nekim. Šta radite u tom momentu? A šta da radite? Znači, to su, stvarno, ja mislim da u životu stvarno morate da budete spremni na sve i da računate na sve, bez obzira koliko svakome lepo izgledale neke stvari, taj kamping i putovanje i tako dalje. Postoje i loša strana i druga strana medalje što se tiče tog načina života. I ja sam, znači, iskoristio priliku, on je malo zamakao, ja sam prešao iz teretnog dela, pošto mi je kombi bio zaključan, otišao sam kombi, retrovizori su bili sklopljeni, jer sam ja tu razmišljao da prenaćim, sam brzinski sam prešao
iz teretnog dela u kabinu, preko suvozačevog sedišta, preko kikija, otklopio u tom momentu retrovizore. Šta, to je trajalo 11 sekundi? Šta, ja sam to brzinom svetlosti odradio. Znači, za 11 sekundi sam prešao iz teretnog dela u kabinski prostor, upalio kombi, sve vreme nisam sklanjao pogled sa njega, on je bio u onako percepciji tu u blizini na nekih 10-15 metara, pa on nije primetio uopšte mene da sam ja prešao iz teretnog dela u kabinu, upalio sam kombi u rikverc i pravo dole za mesto Meteora. I vidjet ćete u sledećem videu, u stvari gledali ste u videima gde smo prenoćili ispred onog travel stopa. Eto, to sam hteo samo da vam ispričam, ta iskustva moja koja sam doživeo, znači 2 situacije, čak je bila jedna situacija sa onog prvog puta u Italiji kad sam bio blizu mesta Monfalcone, hteo sam prethodno pre mesta Monfalcone, mislim da je bilo mesto Ronchi de Legionari, tu sam bio, tu sam kupio kamericu u tom tržnom centru i teo sam da prenoćim na parkingu tog tržnog centra. Tu nikog nije bilo, bila jedna pumpa koja je radila do 10 uveče. I tu je naišao policijski auto na nekih 20-30 metara od mene, ja sam ga primetio, on mene nije. I gledao je u moj kombi, znači bio je usmeren ka mom kombiju. I ja iz tog razloga sam se posle isto prebacio da ne bi sebi stvarao neki problem sa to, jer ja nisam znao da li je tu uopšte dozvoljeno da se ostane ili ne. Ne da se prenoći, nego uopšte da budete tu parkirani tokom noći. Ne da spavate u auto. Verovatno je to zabranjeno. I ja sam onda seo u kombi i spustio se do Monfalconea, koje je sjajno mesto, to je neki 10 km od tog Ronchi di Legionari mesta. I tu sam pored luke na parkingu, u blizini je bio Lidl. Na parkingu pored luke sam prenoćio u Monfalconeu i nikakvih problema nisam imao. Tu nikog nije bilo, možda 3-4 automobila privatno parkirano. Eto, to sam teo da vam ispričam, da jednostavno mogu da zaključim na kraju, moje mišljenje je da vi niste nigde apsolutno sigurni i bezbedni u potpunosti i niko vam to ne garantuje, jednostavno morate da se čuvate, morate da razmišljate o svemu, morate da budete spremni na sve, bar ja tako funkcionišem na takav način, ja razmišljam o tome na takav način. Da jednostavno ako je potrebno da se neka situacija dogodi, najmanje će mi smetati ako budemo opomenuti od strane policije ili kažnjen pak. Ove stvari, mislim, vama neko da pokuca na kombi, pa postoje 2 razloga, ljudi. Prvi razlog je da mu stvarno treba pomoć, drugi razlog je da on hoće nešto da vam naudi. Znači, treći razlog po meni ne postoji. Da isključimo to ako je provera policije i nadležnih službi, ako ste na nekom mestu gde je zabranjeno da budete. Znači, 2 razloga su, ja ne znam za treći. Recite mi, molim vas, šta vi mislite. Znači, da mu stvarno treba pomoć, ja bih volao da se to desi, da nekom pomognem ako mu je potrebna pomoć, to nikakav problem nije, uvek sam za to, koliko je u mojoj mogućnosti, u svom životu, ja sam tako usmeravan i tako funkcionišem i svakom kome mogu da pomognem, a da je u granicama mojih mogućnosti, ja ću da pomognem, bezuslovno ljudi. I drugi razlog je taj da jednostavno šta ima neko meni da kuca na kombi ako nije taj razlog, ako ne želi da mu pomognem, stvarno, šta imaš ti meni da kucaš na kombi ili bilo kome od vas? To je neprijatna situacija, ljudi, ja odmah upadam u paranoju tad. Znači ja ću sad da se spremim i idem na sledeće putovanje, spremit ću se mnogo bolje. Znači ja imam onu malu bejsbolku, to je smešno. Uzet ću veću bejsbolku, suzavac, sve. Ne znam ni da li je zabranjeno, ne zanima me, brate, nek me kazne, hoću da imam suzavac, hoću da imam malu bejsbolku. Sekirče sam naručio da mi stigne, to ne zbog samoodbrane, a i zbog samoodbrane. Naručio sam sekirče zato što hoću da idem u prirodu, hoću da negde se parkiram gde je priroda, da budem u miru, u prirodi, da isečem neko drvce, da založim neku vatru i tako dalje. A i sekirče može da posluži za samoodbranu. Eto, to sam samo teo da vam objasnim, odnosno da vam kažem, da vas informišem, da jednostavno nigde niste bezbedni, morate da se čuvate, koliko god
vama neke okolnosti delovale, sigurno i bezbedno uvek može da dođe, ne daj Bože, do nekih nepredviđenih situacija. Ja to nikom ne želim. Najmanje sebi. Eto, nadam se da vam je ovo bilo informativno i zanimljivo i da će vam služiti za kasnije ako se odlučite da prenoćite negde, bilo gde, u autu ili u vašem kamperu. Znači, ja do sada konkretnih problema nisam imao, hvala Bogu, imao sam verovatno i sreće i Bog me čuva. Ja bih volao tako da se nastavi i dalje. Ništa, to je to bilo za ovaj video, ljudi. Ne bih više da vas zadržavam, već ovo dugo traje, znam da i nemate vremena. Gledajte ove videe, idu naredni videi, pa se vidimo. Čujemo se, ćao, pozdrav.